strane, ubačaj na drugu vraticu i glava i to je pored kola. Rez, šta je ovo? Di vi gledate? U kameru gledamo. A šta vam ja pričam cijelo vrijeme? Glumac nikad ne gleda u kameru, gledajte u televiziju. Koju televiziju? Znači, zapamtite da je kamera televizija i gledate u televiziju, a ne gledate u kameru. I evo ponovo, i... Šta? Ne, ti izbija dobar. I akcija! Crveni karton, ljudi moji, je li to moguće? Ne vjerovat! Rez, ljudi, bilo je odlično, ali ponovit ćemo, srcu tiski, iliš? Zamislio sam se televizor predaleko. Predaleko? Ne vidim ni loptu ni igrača. Ni loptu ni igrača, pa ti si sklucuš ulogu, kakav glumac, dajte mu naoč, idemo ponovo, odlično! Rez, šta vas dvojica gledate? Gledamo nogomet. Nogomet? Vi gledate ženski tenis. Jesam ja bio dobar? Ti si bio odličan. Da, ali nemojte mi biti statični, dajte mi nešto. Šta radi nogomet navija? Dajte mi neku radnju, neku znaš ono. Dajte mi nešto, daj mi neko ludilo nogometu, daj mi nešto. Ono, razumiš? Bravo. Hajmo iz početka. Ipak će izborniki napraviti promjenu vezu na redu, došlo je do... Rez, šta ti izvodiš? Jedan kokice. Kokice? To je kao neka radnja. Gledam nogomet, pijem pivo i jedem kokice. Jede kokice. Je li to tebi neka radnja? Ne, ja bih hamburger. Hamburger, odlično. Ali vegans. Vegans, još bolje, znači nogomet, zdrav život, sport. Ajmo iz početka. Prolazi vratara, dodaj su igrači, to će biti, pa će biti za vas. Rez. Šta sad? Jesam ja bio dobar. Ti si bio odličan, ti si pravi navijač. Kak je on pravi navijač? On samo tu sjedi i jede, a naši su zabili gol. A zašto on sjedi? Zato što pravi navijač uvijek čeka var. Šta je bilo zaleđe? Zaleđe? Šta ja znam, mislim zaleđe, šta ja znam. Idemo onda var, zašto var? A zašto var? Jesi ti svarija? Jesam. I? Gol. Eto zašto. Bravo, momci, bravo, svaka čas. Šta je ovo? To ti je reklama. Stvarno? Da. 3 sekunde? Da. 7 dana snimanja, 16 lokacija smo promijenili, na kraju imamo samo 3 kadra. Tako je, ne treba komplicirati, pokazali smo sve što je bitno. A šta je to bitno? Šta je bitno? Majko mila, koji talent.